Kako tremu, pitali su me da li imam tremu, oni misle da se ja sva tresem u nesigurnosti, pošto je toliko godina prošlo, ma kako, moje srce pevalo uvek. Razumete, ja sam pevala za moje prijatelje, ja sam pevala u kuhinji, pevala sam tu i tamo negde napolju ponekad, razumete, ređe jer nisam mogla da napustim sina i njegovo školovanje ovde i tako dalje. Znači, meni je to toliko prirodno da ja sada izađem na koncert. Prirodno, kao da je to juče bio jedan, a danas će biti i sledeći, razumete? Potpuno mi je to prirodno, nemam ni malo treme. Ali stvarno ni malo, to me svi pitaju i svi se čude kako to da nemam tremu. Što bi ja imala tremu? Pa kad ja znam koliko je svet mene voleo, razumete? Pa ne samo svet, nego i ovaj naš narod. Koliko me istinski voleo, koliko me svakodnevno i danas po ulicama zaustavljaju, razumete, i plaču i pitaju kad će taj koncert, pa zbog čega, pa grde političare. To mi se bezbroj puta desilo. Na pijaci kako grde i psuju političare što mi ne daju da pevam. Pa nisu mogli da me sahrane, vidite, živa sam. Nisam mrtva. Nisam bolesna, nisam u ludnici, nisam u grobu. Znači da sam ja pobednik već tim. Tom činjenicom da sam živa, zdrava, puna energije, puna ljubavi i neopterećena mržnjom. Čak ni prema neprijateljima svojim. Ne, ja samo osjećam jednu beskrajnu tugu, ja ih žalim. To su stvarno mizerije. Mizerije koje ja žalim. Šta su uradili od moga života? Ali ne mrzim, samo žalim.